Vreme je za muziku u jutarnjem. Duo Moderato je stilizovanom etnom muzikom osvojio Srbiju i ne samo Srbiju, nego i Balkan i svet. Gitare i violončelo nastavljaju zajedničko putovanje, a o novoj pesmi, spotu, razgovaram sa Milanom Ignjatovićem. Dobro jutro. Dobrodošli. Milane, hvala što ste došli. Evo, novi singl, novi spot, Suviše si lepa. I jedna lepa saradnja sa Nišlijama, je li nova i ona? Ona je nova, stara saradnja. Staro prijateljstvo. Staro prijateljstvo koje traje. Isprobali smo se ranije u nekoliko festivala gdje su pevali moju kompoziciju i to nam je dalo snage. Pobedili smo na Perastu, recimo 2011. godine sa jednom mojom kompozicijom i to nam je onda dalo snage da nastavimo dalje. Malo smo odužili, no međutim, ova kompozicija govori da mi imamo isti senzibilitet s tim što vokalna grupa Konstantin, ona neguje i baštini jednu vokalnu izražavanje. Pa ste se malo tu pomešali. A Duo Moderato opet baštini jedan instrumentalni pristup našoj i uopšte svetskoj muzici, tako da smo dobili jedan vokalno-instrumentalni kompletan sastav. Da li je to možda najava i novog albuma? Tačno. Prizivate. Tačno, priziva se, pošto sad već se skupljaju ideje i već imamo dovoljno toga o čemu možemo da razmišljamo. I ja se lično nadam da sljedeće godine, a i razgovarali smo iz naše kuće PGP RTS, da nastavimo i tu saradnju, tako da možemo očekivati sljedeće godine jedan album novi. Sumiramo godinu, evo sad smo neformalno ćaskali pre uključenja dok su išle reklame, kako smo u stvari srećni što je Kolo dospelo na listu UNESCO-a i to je negde priznanje i vama na mnogo načina. Kolo je apsolutno, možda i davno zaslužilo, ali dobro, nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Da se pozicionira i u svetu i kod nas kao jedan apsolutno srpski brend, ali nismo ni mi daleko, iako smo mnogo manji, iako smo mnogo malo intimniji ili kamerniji. Svako na svoj način to neguje. I mi se borimo sa istim problemom. Dočekat ćemo i mi to. Dobili ste i nagrade, hajde da završimo sa tim pa da odgledamo spot. Nagrade uvek postoje, ali izdvajam tu nagradu Perastu na međunarodnom takmičenju Klapa, gde smo sa grupom Konstantina osvojili prvo mesto. To je bilo malo šok za nas usled tih svih hrvatskih, crnogorskih Klapa koji to zaista godinama rade i to je njihov brend praktično. Niste očekivali. I onda su momci iz Niša lepo došli tamo i uzeli im brend i rekli, čušajte, pa šta je to problem? Tako da to je ono što nas je povezalo. A ja se lično nadam da će i ova pesma, iako smo malo promenili stil, malo više u pop nekom, kako da kažem, maniru, promenili smo, oni se sjajno snalaze u tome, ali mi nismo daleko. Hvala puno, gledamo spot za kraj. I srećno vam nova godina, pa se vidimo tamo na početku 2018. Takođe. Kažeš s Bogom i odeš ti, ali zašto nađem onaj najgori da me ne ostavi? U pogledu vidi, izdaje te sjaj, daje našoj priči već odavno kraj. Snama ti vidim da si ljubav.